Čekaj, jeste vi najpopularniji u Kruševcu? Ima neko popularniji iz Kruševca? Pa ima, kako nema. Čkalja, Ne, dobro. u tom smislu ne. Što se tiče glume, komedije, šale, pošalice, komike, ne. Ali naravno, tu su naše sugrađanke i Sanja Vučić i Milica Todorović. Eto, svi smo i svi smo duhoviti. To poznaješ nas privatno, svi smo duhoviti, ludi, šašavi, tako da eto. Dobro, to je tačno. Pa, znaš, ako A Čkalja Palanka je stvarno kaže bio tako. legenda. Ja sećam mini maksovizija, Ti si Čkalja bila... Mija, ja Vidi ta mini devojčica. maksovizija. Gosti Mija Aleksić, Čkalja i Darbo. Košava sa Dunava, to je bilo 94. godine. Jest. I ja njemu kažem, ja pa ti si meni onako baš, nekako zabavan, ko da si mi drug, ko da si Gariša, ja njemu na ti, boš. Kao da si Gariša, si rekao Nešto sam Čkalja. rekla kao, nekako ti si meni onako kao, izvišno sam ti rekla, ti kao neki artak, znaš ono. Ja mala bila zbunjena, ono, znaš. A, dobro, šta, to je život, šta će... Ali on mi nije zamerio, pošto me gotivio. Pa dobro, veliki ljudi to nikad neće zameriti, mali kompleksaši će od svega da pravi problem. Tako je, tako.